danas igramo Roblox. Znači, možemo da podignemo traktor i da možemo ovo. Sad ću da vam pokažem. I pre svega lupite like i subscribe da ja znam da vi hoćete još ovoga. I zašto ne mogu da se popnem na šporet? Aj ništa. I sad ćemo da probamo sve ovo da povučemo. Joj, kako sam ovo bilo teško pre. Ja ne mogu da vam opišem. Mislim da mogu, zato što mogu traktor. Ja ne mogu da vam opišem koliko to traktor bukvalno težak. Da, evo, ne, lakši je traktor. Ne teži. Evo ga sem. Idemo ovo da podignem. Mislim da ću sada moći celo. Da, moći ću. Ovo lagano ja. Sad mogu sve. I ona vrata da mogu. Sada idemo. Nećemo to. Sad ću vam pokažem. Evo poklon. Poklon je malo teži. Ujde, poklon. Radamo poklon. Evo ga. I sad idemo na ovu kutiju. Vučemo. I upite 10.000 lajkova. Znači, 10.000 lajkova. 10.000 ljudi koliko gleda ovaj klip. Nek svi upe lajk. Svi izuništavajte lajk. Idemo do milion ovoga, wow, zato koliko to puno, evo ga, vuče ovaj traktor go, i mogu i isto, igrat ćemo kasnije kad, mislim, ne znam kad će da izađe, ali kad postavim ovaj klip, izaći će, pizza, mislim, da pravimo pizzu, da, i preporučite mi neke igre s gradovima, neke igre, zato što ja mnogo volim to, zato što sam vidio neku jako dobru igricu u koju sam htio da igram, ali se plaća robaksima. Ako vas zanima koliko robaksa. E pa, 25. Da, 25. Da, 25. I toliko je dobra igra, ali nisam je probao. Gledao sam kod nekog youtubera. Nisam stigao. Evo, sad ćemo. I ovo isto što je ovdje. Ne mogu da uđem tu. Ja znam što je tu. Tu nije ništa izgleda. I vidjet ćete sve u tom gdje pravimo pizzu. Ja ne znam kako se to tačno zove. Ali to mi je izašlo prvo. Mislim da je to svima prvo izađe. Evo nam miliona. Ja idemo za kraj ovo. Ili je milion? Jeste. Idemo za kraj ovo. Evo ga. I sad idemo da dižemo tegove. I koliko ćemo da budemo veliki sada. Idemo na najmanji. Ne. Neću robaksa, ja nemam robaksa. Sada sam na mali, oh my god. Još čuo ovakav zvuk. Glupi zvuk. Ko da mama nešto jušti, krompire. Krompiri. I ja ne znam koliko ćemo sad da budemo veliki.
a da puno veliki ćemo da budemo. Čudimo iz ovako, ne mogu, smo veliki da... Nismo duplo veliki od onoga što smo mi bili prošli klip. Sećate se onog prošlog klipa? Pogledajte ga. Pogledajte ga, da. Duže, dižite te gove. Jedva čekam da vidim kad će... Tako da će velik bit. Ćemo, što pišu mi brojevi, nemam pojma. Ko zna što pišu ti brojevi, nek mi pišu komentare. Ovo je možda kojkom... Ne. Ne znam što znači. Idemo sada, kada možemo traktor. Traktor je mnogo velik. Možemo, jest! Koliko sad lagani? Jeste ju primijetili? Okay. Mnogo je laganiji. Samo da promo dva. Ne možemo dva. Možda možemo, ne. Ne možemo. Možemo jedan. Ne. Možemo ovaj. Što kad mi dođe tamo, onda ne mogu. Bo, bre. Mi možemo sve s ove mape. Ova dva daj mi. To za maks je sam i šangrepe. E, koliko je ovo teško! Ja nisam mislio da ovo lagan, ali lako je, kao što vidimo. I sad ali, dobro smo zaradili. I ovo možemo dva pokuna, da. Da možemo dva pokuna. Yes! Yes, evo ga dva. I tamo ja da idem ili da ne idem. Pišite mi u komentare. To što ne znam ja. I ja bi da idem. Šta vi mislite? Da li da idem ili da ne idem? Ajde idem. Pošto bude, bude. Oba vrate, mislim da ne mogu. Ili mogu. Kako ovo... What? What? What the hell? What the hell? Otvaraj! What the hell? Čiji? Čiji, ovo je boss level. Da, ovo je boss level. Ne, znam da ste mi to dali. Možemo, ne, ne možemo. Možemo, ne možemo. Ne možemo. Če, ko je tamo? Nemam pojma. O, kako je može li? Uvratno prošao sam ovdje vidi. E, daću ti ja traktor, bože. Možeš traktora. Jedva vuče i ovo. On jedva vuče i ovo. Može on da prođeš. Ej, uče mali. Ne može. Idemo mi da skupljamo ove traktore i da se level upujem. Idem s... Pa šta mi mislite sada da se level upujem? Pa, idem. I ako niste lupili like, lupite like, da. E, uče to moje mesto. Ne. Ne! Lik neće da me sluša. Sad ću ja glavu... Teg u glavu. Teg u ruku, da. Evo ga, teg u ruku. Što je ovakav zvuk, da? Ovako su tu napravili. Ovako čuje zvuk pravog tega. Da, jeste. Ovako su čuje zvuk pravog tega. Samo ne pojma čak kako se iskreno čuje zvuk pravog tega. Vuti traktore.
traktori nam trebaju za kombajn. Šta ovo? I odmah posle ovog klipa sutra ćete možda videti klip, mislim, ono, da se pravi pizza, ono, ona igrica da se pravi pizza, da u Roboxu je. Možda ćete to sutra videti, što nem pojma, ali kad ću i da postavim ovaj klip. To što ja nem baš puno mesta na telefonu, a ja ovo igram na telefonu, tako da... I lupite ono zvonce da znam da ste postali baš moj član. Ej, kako ste ušli? Ovaj random prolazi kroz zidove, what? Ovaj neki haker. Ja ne mogu tamo da odem. Možda ćemo u drugoj epizodi, možda ćemo u trećoj epizodi ovoga moći da stignemo tamo. Mislim, pišite mi vi u komentare da li da idem tamo ili ne. Nije ovo haker, nije. Ej! Učao ubiti. E! A! Što mi napravi? Što mi napravi? Gdje je moj traktor? Što mi napravi? Što mi napravi? E, što mi napravi? Što mi napravi od traktora? Ja želim traktore skupljam, ej! Pritisni da otpusneš. E, sad ću u ovu traku da sednem. I ne možeš ti u ovu traku. Wow! Ovo je neki haker! Ovo je neki haker! Ne! Možda... What? I ovo neki haker došao, ne. Nije. Od kako uče taj traktor, ne? Ne znam. Ne znam da li je haker ili nešto već. Ali ja ću se brže levelapovati od tebe. I... To mi uzu dva traktora. Ne. Ja sam imao dva i on je imao, ne, ja sam imao jedan i on je imao jedan, to dva. Odhriče, skloni se, iz neki hakeru, ubeži hakeru, u moje mesto idi ti na... Češ poguram, bre, beži od mojeg traka. Od se ne makovo. What? What? Aj, beži! What? Hej, i kako ja sad uzmem traktor? Evo ga, uzmem ga. Beži! Beži! Beži liče! Ja mogu da promerim traktor. Evo ga ovo glupog lika, evo ga! Zgurao sam ga nekako. Zgurao sam ga, da. Ja ću pre tebe liče. Evo ga. Tamo, da ima nešto dobro? Nema. Ja ću prvo da završim s ovom mapom, pa onda. Imamo pet ogluki. I ja idem da se... Pa ću ja sad da se level upujem. Kako ne može ovo lika može traktor? A! Lik je neki hacer 100%. Pa vuče ove stvari. Ja nisam ni mogo. Ovo priše veliko za mene. E ti, hakerski stvore. Reži to tegova. Ja ću vam porastem više. I pomerit ću ceo svet. Na sve ću da pomerim. I sve mi ceo. Aj! Hej! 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 Kuku! What?
teleportovao? Ne znam. Piši, nešta se ovo desilo. Onda neki glupavi likovi koji ništa ne zna radio. Ej, neću robak se. Ja porastu uopšte. Ne znam. Da, ja sam na ovoj glupoj mapi. I mislim da li sada mogu da preskočim šporet. Šporet u... Evo ga! Evo ga. Ima mi nikako... To! Preskočio sam šporet! Yes! Evo, prošli smo. Što ti to teško liče, ja vučem ovaj traktor. Mali su leveli, to zapamti. To. I, ja mislim da ćemo ovdje da stanemo. I ovo je to od ove epizode. I to je to.